Okej. Sedim gajbi, razmišljam o tome šta bih mogo da radim svaki dan. Ubedljivo najjaču instituciju gradim, kažu ljudi da sedim po ceo dan i da je lako, ne bih rekao jer da je tako svakoga bi onda zvali bako. Trebaju ide, redovni klipovi, ja mesecima nisam etno i nemam ribu, živote spuštaje naroletno. Ode na Facebook, vidim kako neka klinka pokazuje guzu, kažem čao mala, reci mi kako slušaš mjuzu. Znaš, ja volim stani, uglavnom slušam trap, kažem ajde beži drode, mene loži samo rap. Skoro sam se izložio, slušam Snupa i Tupaka, više nisam prase, zovite me MC Baka. Onda bacim oko ja na drug, vidi kakav osmeh mala ima. Ćao bebo, da li ti za jalu brata sporve snimaš? Kaže jao bre, kako si ti meni sada sladak? Hehe malana, kad bi znala da sam oprijan i gladak. Wow, koliko sam je izložio, baš sam dobro ovaj pick-up line složio. Ali ja imam dečka, izvini druže, au, ja ne verujem se, žene su kurve. Klipove pravim po ceo dan, sve dok ne prolupam i tako ostajem sam dok YouTube-om dominiram. Pravim po ceo dan, sve dok ne prolupam i tako ostajem sam dok YouTube-om dominiram. Kad ono stiže poruka, neka Marija kaže ćao bako, punoletna sam i malo starija. Pa onda sve može, čak je i baš lepa, ima dupe i sise, riba je kompletna. Tako mi pričamo, zagreva se spika, kad odjednom od nje stiže gola slika. Juu, devojko, kakvo dupe imaš, da li možda profil, porniće snimaš? Jao bre, baš je smešan bako, baš je šašav, tek ćeš vidjeti koliko kad ti uprljam čaršav. I tako stiže još jedna slika kad ono neki pedofil skontam da ovo nije riba, već daje fake profil. Nije mi jasno što se dešava ovo meni, sve neke komplikacije i ljubavni problemi. Šalim se ja malo, realno bitni su mi lajkovi, ali bitniji su unuci, najjači subscriberi. Klipove pravim po ceo dan, sve dok ne prolupam i tako ostajem sam dok YouTube-om dominiram. Pravim po ceo dan, sve dok ne prolupam i tako ostajem sam dok YouTube-om dominira. Džaba meni teretana i proteine, još kad dobacanju gasa ribama ja sam neizmjerno loš. Al dobro, majka mi je rekla da sam mnogo lep, samo ona može da me voli ili neko ko je slep. Ali dobro de, idemo napred, samo pozitiva, možda će se mom životu pojaviti neka diva koja će da mi redovno piranči piletinu sprema i da ne moram da je bijem jer pravi brda problema. Imam spremnu manjcu na pretele, bijem ženu, ako je piletina zagori, bit će u problemu. Šalim se, naravno ne udaram žene, nisam stoka, a ni svinja se mako nije neka debela feministkinja. I džaba meni 80.000 subscribera kada na te brojke ne padne jedna punoletna devojka. Al dobro, boli me uvo, tu je moja institucija, bitni su unuci od nekih malih kurvica. Klipove pravim po ceo dan, sve dok ne prolupam i tako ostajem sam dok YouTube-om dominiram. Pravim po ceo dan, sve dok ne prolupam i tako ostajem sam dok YouTube-om dominiram.